50 godina. Kluba ulične gimnastike je Ceu Bars Bor. Mislim da su u pitanju pripreme, jer vežba će... Zdravo, ja sam Ivan. Ćao, ja sam Vajsa Ćosić i mi smo predstavnici ekipe Ceu Bars. Ekipa je osnovana avgust 2013. godine i ove godine ćemo obeležiti dve godine od postojanja naše ekipe. Smisao naše ekipe je prvobitno druženje i sport, zato što hoćemo da motivišemo što više mladih ljudi da nam se pridruže, treniraju da se prema nekom sportskom i zdravom načinu života. E sad... Putem najavljamo da ćemo biti aktivni, sad ćemo snimati klipove, da i pozivamo ostale ljude da nam se pridruže ko želi da trenira od 5 sati popodne. Za sve informacije možete da se javite ili da pitate na stranici koja će biti u opisu klipa. I to je to, ljudi, vidimo se koji hoćete da dođete. Ćao! Vidimo se, ćao! Hvala što pratite kanal.